Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možete da rešavate iracionalne nejednačine i pokazat ću vam sve moguće šablone za rešavanje iracionalnih nejednačina. Prva situacija koja vama može da se javi kada rešavate iracionalne jednačine da dobijete nešto oblika, na primjer, koren iz f od x da je strogo veće od k. I sad, rešenje te iracionalne jednačine zavisi prvenstveno od toga kakvo je ovo k. Ovo k nam predstavlja neki broj, neku konstantu. Prvi slučaj je da ta konstanta koja se nalazi sa desne strane veća ili jednaka od nule i onda tražimo rešenje u sljedećem obliku. Rešimo nejednakost f od x veća ili jednako nula i to rešenje koje dobijemo presečemo sa rešenjem ove nejednačine kad je kvadriramo, dakle f od x veće od k na kvadrat. A ako imamo da je ta konstanta koja je sa desne strane manja od nule, onda tražimo rešenje u obliku f od x veće ili jednako nuli. Ajmo da uradimo prvi zadatak. Kaže prvi zadatak, recimo koren iz 2x minus 1 da je veće od 3. Mi imamo ovdje situaciju da je ovo unutar korena f od x, a da je ovo sa desne strane neka konstanta da obeležimo sa k. I s obzirom da imamo da je k jednako 3, to će biti ovaj slučaj da je k veći ili jednako od 0. Znači šta je potrebno da uradimo? Potrebno je da uradimo da rešimo prvo ovu nejednačinu kad je f od x veći ili jednako od 0. Šta je f od x? F od x je 2x minus 1. Znači potrebno je da vidimo kad je 2x minus 1 veći ili jednako od 0. Ovo minus 1 prebacimo sa desne strane, dakle imat ćemo da će 2x biti veće od 1, podelimo jednačinu sa 2, x će biti veće ili jednako od jedne polovine, to je sa jedne strane, a sa druge strane potrebno tu nejednačinu što imamo da kvadriramo, to možemo da uradimo ovde i šta dobijemo kad to kvadriramo, dakle gubi se koren sa leve strane, imat ćemo 2x minus 1, da je veće od 3 na kvadrat, odnosno 2x minus 1 će biti veće od 9, ovo minus 1 prebacimo sa desne strane, 2x će biti veće od 9 plus 1, 2x će biti veće od 10, podelimo jednačinu sa 2, x će biti veće od 10 kroz 2, odnosno x će biti veće od 5. I šta smo sada rekli, tražimo presek ova dva rešenja. Dakle, u prvom slučaju smo imali, što se tiče ovih x-ova, da moraju da budu veći ili jednaki od jedne polovine, to je ovako. A sa druge strane imamo da x mora da bude veći od 5, to je recimo ovako. I onda tražimo presek tih rešenja. Pa presek tih rešenja je upravo da x mora bude veće od 5, ili ako hoćete možete napišete x element od 5 do plus beskonačno. E sad imamo drugi šablon koji može da se javi, koji je jako sličan prvom, a to je kad imamo koren iz f od x da je manje od k. Kako to možemo da rešimo? Pa to opet zavisi od ove naše konstante. Dakle, sa desne strane imamo konstantu. U slučaju da je k, odnosno ta konstanta sa desne strane veća ili jednaka nuli, rešenje dobijamo u obliku da je f od x veće ili jednako nuli, presek sa tim kada ga kvadriramo, dakle f od x će biti manje od k na kvadrat. Sa druge strane, ukoliko je k manje od nule, onda naša nejednačina nema rešenja. Ajmo sada da uradimo zadatak 2, na primjer, kažemo ovako, koren iz x minus 6 manje od 5. Ovo će nam biti f od x, a sa desne strane ova petica će nama biti konstanta k. I kakvo ovdje imamo situaciju? Imamo situaciju da je f od x veće ili jednako nuli. Ovdje imamo situaciju da je k jednako 5, odnosno da je k veće ili jednako od nule, pa primenjujemo ovaj drugi šablon. Prvo trebamo da nađemo ovo f od x koje je veće ili jednako nuli. F od x je x minus 6, dakle to x minus 6 treba bude veće ili jednako nuli, odnosno x mora da bude veće ili jednako od 6. To je sa jedne strane. Sa druge strane potrebno to da kvadriramo i dobit ćemo da je to x minus 6
manje od 5 na kvadrat, odnosno x minus 6 je manje od 25, ovo minus 6 prebacimo sa desne strane, postaje plus 6, imat ćemo da x manje od 25 plus 6, x manje od 31. I onda napravimo presek ova dva. To najlakše možemo da uradimo na prvoj pravoj. Ovde stavimo recimo šesticu, ovde bude 0, ovde na primer 31. Imamo da x veće ili jednako od 6 i da x manje od 31. Tražimo presek rešenja. Presek rešenja je upravo ovo. Dakle, x će biti element od 6. Uključujemo šesticu, pa do 31 ne uključujemo to 31. Sad imamo treći šablon, koji je možda i najčešći šablon koji se javlja, ali puno stvari potpada pod njega. Možete da imate situaciju, pod jedan javljaju nam se ovde sve neke funkcije. Dakle, imamo prvo unutar korena neku funkciju f od x, ona treba bude manja od g od x. Zatim imamo situaciju recimo f od x da je veće od koren iz g od x. Pa imamo situaciju da je koren iz f od x veći ili jednako korenu iz g od x i to sve ostalo sa znakom manje ili jednako, znači ovdje može bude strogo manje od g od x ili koren iz f od x može da bude manje ili jednako od koren iz g od x. E sad kad dobijemo takve oblike, to se rešava na sledeći način. Prvo nađemo f od x da je veći ili jednako od nule, uslov i uslov da je g od x veći ili jednako od nule. Onda izvršimo kvadriranje leve i desne strane, nađemo rešenja i onda nađemo presek. Dakle, presečemo ta rešenja koja smo dobili sa ovim uslovima gore i onda dobijemo konačno rešenje. Sad ima puno takvih zadataka, jako često se javljaju, mi možemo da uradimo jedan, dva primera iz toga. Ajde da smislimo nešto na brzaka. Recimo imamo koren iz x plus 5 da je manje od x minus 1. To je bukvalno liči na nejednačinu ovog prvog tipa. Dakle, ovo nam je f od x, a ovo ovde nam je g od x. Kako to rešavamo? Pa prvo f od x treba bude veći ili jednako od nule. Dakle, tražimo kad je ovo x plus 5 veći ili jednako nule i kad je ovo g od x veći ili jednako nuli. Rešavamo ovo prvo, ovu plus peticu prebacujemo sa desne strane, postaje minus petica, x će biti veći ili jednako od minus 5, x će biti veći ili jednako isto ovo minus 1, prebacujemo sa desne strane, postaje plus 1. I možemo ovde da nađemo presek ova dva rešenja, znači ovde je minus 5, ovde je 1, mora da bude veće ili jednako od 5 i mora da bude veće ili jednako od 1, dakle konačno rešenje da x mora da bude veće ili jednako od 1. Sećit ćemo kasnije taj uslov sa ovim rešenjima koje budemo dobili. I sad je potrebno ovo da kvadriramo. Kada kvadriramo, imat ćemo, ajde pisat ćemo ovde, ovde će se izgubiti koren, imat ćemo da je x plus 5 strogo manje od x minus 1 pa na kvadrat, odnosno x plus 5 će biti manje od, ovde primenjamo formulu za kvadrat binoma x na kvadrat minus 2x plus 1, sve prebacujemo sa desne strane, sa leve će nam ostati 0, dakle 0 će biti manje od x na kvadrat minus 2x plus 1 minus x minus 5, odnosno x na kvadrat minus 2x i minus x, to je minus 3x, minus 5 plus 1, to će biti minus 4, treba bude veće od nule. Za početak, ajde da vidimo kada je to jednako nuli, to će biti jednako nuli, rešit ćemo tako što iskoristimo formulu za nalaženje kvadratne jednačine, dakle bit će x1, 2 da je jednako, 3 plus minus koren iz 3 na kvadrat je 9, minus 4 puta a puta c, to će biti plus 16 sa 2, x1, 2 će biti jednako 3 plus minus koren iz 9 plus 16 je 25, koren iz 25 je 5, pa kroz 2, x1 će biti jednako 3 minus 5 je minus 2, pa minus 1, x2 će biti jednako 3 plus 5, to je 8, pa sa 2, 4. Dobili smo dva rešenja ove kvadratne jednačine, postavlja se pitanje kad je to veće od nule.
pa mi nacrtamo kvadratnu parabolu te način, ona će izgledati ovako, zašto će izgledati tako? Pa zato što posmatramo ovaj koeficijent kod x na kvadrat, on je pozitivan, bukvalno ovdje jedinica, samo što ne pišemo, dakle to je plus 1, i onda se ova kvadratna parabola ovako smeje, da kažemo ona je konveksna, ima nule u minus 1 i 4, i kakav je ovdje znak? Ovdje će od minus 1 do 4 biti minus. Zašto minus? Pa zato što je parabola dole ispod x ose, a u svim ovim ostalim, dakle od minus beskonačno do minus 1 će biti pozitivna jer je iznad x ose, i od 4 do plus beskonačno će biti pozitivna. Nas zanima, s obzirom da je, gledamo nejednačinu kad je veća od nule, zanimaju nas oni slučajevi gde je ona veća od nule, dakle bit će x da je element od minus beskonačno do minus 1, on je od 4 do plus beskonačno, znači bukvalno u ovim delovima je ona pozitivna. I na kraju potrebno da presečemo ta dva rešenja, dakle imamo prvo, ajde ovo glavno rešenje dole što smo dobili, imamo minus 1 i ovdje imamo četvorku, dakle ide od 4 do plus beskonačno i od minus beskonačno do 1, a uslov nam je da x mora bude veće ili jednako od 1, dakle to je negde ovde, i onda je presek rešenja ovo ovde. Dakle, x će morati bude veće od 4. Ako hoćete x element od 4 do plus beskonačno, možete zapišete to kako god želite. Ajmo, radit ćemo još jedan zadatak vezan za ovaj šablon. Ne znam koji je to zadatak po redu, recimo da je četvrti, možemo nešto da smislimo, recimo kažemo koren iz 3x minus 2 veće od koren iz x plus 4, na primjer. I opet ovdje imamo da je ovo f od x, da je ovo ovdje g od x. Tražimo, dakle, kad je f od x veće ili jednako nuli, g od x veće ili jednako nuli, pa ćemo posle kvadrirati levu i desnu stranu, rešiti jednačinu i tražiti presek. Dakle, imat ćemo uslov je ovaj prvo 3x minus 2 da bude veće ili jednako nuli, ili x plus 4 veće ili jednako nuli. 3x će biti veće ili jednako od o minus 2, prebacimo sa desne strane, postane plus 2, podelimo jednačinu sa 3, imat ćemo da x veće ili jednako od 2/3. To je prvi deo uslova, a drugi je ovu četvorku prebacimo sa desne strane, postaje minus 4, dakle x će biti veći ili jednako od minus 4. Dakle, imat ćemo ovdje situaciju da je ovdje recimo 2/3, a da je ovdje minus 4. Prvi uslov je da je veći od 2/3, drugi od minus 4. Konačan uslov je da će x biti veći ili jednako od 2/3. Ajmo sad ovo da kvadriramo i tražimo ovo 3x minus 2 da je veće od x plus 4. Sve prebacujemo recimo sa leve strane jednakosti. 3x minus 2 minus x minus 4 treba bude veće od nule. 3x minus x to je 2x. Minus 2 minus 4 to je minus 6, treba bude veće od nule. Odnosno 2x treba bude veće, ovo minus 6 kad prebacimo tamo bit će plus 6, dakle 2x će biti veće od 6, podelimo jednačinu sa 2, x će biti veće od 6 podeljeno sa 2, odnosno x veće od 3. I onda nađemo presek ovih uslova. Znači iz ova dva smo dobili da je presek da x mora bude veći ili jednako od 2/3, a za ovaj drugi uslov je da x veće od 3, i onda ovdje imamo x veće od 3 ili x element od 3 do plus beskonačno kao rešenje ove nejednačine. I onda imamo peti šablon koji sam ostavio za kraj, mislim da je redni broj 5, ili 4. Sad zaboravio sam, ajde recimo možda i četvrti po redu šablon, a to je šablon onaj koji najviše zbunju učenike i koji je najkomplikovaniji. Dakle, sa leve strane imamo koren iz f od x, a sa desne strane imamo g od x i znak veće između njih. Kako se to rešava? Znači, pod 1 ćemo morati da vidimo uslove da je x veće, da f od x veće ili jednako nuli, da presečemo sa g od x da je veće ili jednako nuli, i da presečemo sa ovim kada ga kvadriramo, dakle f od x veće od g od x, pardon, g na kvadrat od x. To je prva stvar. A druga stvar je, kad to rešimo,
onda tražimo rešenje u obliku, ispitujemo ustav f od x veće od nule, presek sa g od x manje od nule. I sad kad dobijemo ta dva rešenja 1 i 2, tražimo uniju 1 i 2. Dakle, prvo ovo što smo dobili, unija, drugo ovo što smo dobili. Emo da uradimo sad ovaj zadatak, sad i zaboravio sam već po redu koji je to zadatak, ajde stavit ću zvezdicu. Recimo imamo koren iz x minus 3 da je veće od 5 minus x. To liči na ovaj naš šablon, dakle radimo prvi deo zadatka. Prvi deo zadatka je, ajde ovo je f od x, a ovo ovde je g od x. Prvi deo zadatka je da nađemo kad je f od x veći ili jednako nuli, kad je g od x veći ili jednako nuli i da kvadriramo i da rešimo tu nejednakost i sve to da presečamo. Dakle, prvo će biti ovaj uslov f od x veći ili jednako nuli, x minus 3 da je veći ili jednako nuli, odnosno x će biti veći ili jednako od 3. Drugi uslov je g od x veći ili jednako nuli, odnosno 5 minus x veći ili jednako nuli. Prebacimo x ovamo, bit će 5 je veći ili jednako od x, odnosno x je manji ili jednako od 5. Tu dakle imamo situaciju, ovdje imamo trojku, ovdje peticu. Prvo ide ovako, drugo ide ovako nazad. Njihov presek je od 3 do 5, uključujući trojku i peticu. E sad ovo kvadriramo i imat ćemo situaciju da je to jednako x minus 3, da je veće od 5 minus x, pa sve to na kvadrat, odnosno x minus 3, da je veće od 25 minus 10x plus x na kvadrat. Sve prebacimo sa jedne strane, recimo sa desne, imat ćemo 25 minus 10x plus x na kvadrat minus x plus 3. I onda sad to sređujemo, x na kvadrat ćemo imati, onda imamo minus 10x minus x, to je minus 11, x imamo 25 plus 3, to je 28, treba bude manje od nule. Rešavamo ovu kvadratnu jednačinu, x1, 2 će biti jednako 11 plus minus koren iz 11 na kvadrat je 121 minus 4 puta 28 je 112 kroz 2, x1, 2 će biti jednako 11 plus minus koren iz 9 je 3 pa kroz 2. Prvo rešenje će biti 11 minus 3, to je 8, pa sa 2, 4. Drugo rešenje će biti 11 plus 3, 14, sa 2, 7. Dobro, sad crtamo kvadratnu parabolu. Ta parabola će se smejati zato što ovdje imamo kod x na kvadrat da je pozitivan broj. Imamo nule u broju 4, broju 7, dakle ovdje će biti od 4 do 7 negativno, a u svim ostalim slučajima pozitivno. Nas baš i zanima kad će biti negativno. Nećemo uključivati četvorku i sedmicu, dakle nas baš zanima kad će biti negativno, zato što imamo ovdje u ovoj nejednačini da je manje od nule. I onda napravimo presek ova dva uslova. Dakle, sa jedne strane imamo da je uslov od, pardon, uslov i rešenja. Prvo imamo uslov da je od 3 do 5, uključujući trojku i peticu, a rešenje koje dobijemo ide od četvorke do sedmice, ne uključujemo ni četvorku ni sedmicu. Dakle, konačno rešenje je za ovaj prvi deo da je x element od 4, ne uključujemo tu četvorku, do petice, uključujemo tu peticu. To je prvi deo. A drugi deo je da je f od x veće od nule i da presečemo sa g od x da je manje od nule. Dakle, imat ćemo f od x veće od nule, to smo i našli da se svodi da je na to da je x veći ili jednako 3, a kad je g od x manje od nule? G od x je nama 5 minus x, to treba bude manje od nule. Prebacimo ovo sa desne strane, dakle imat ćemo da je x veće od 5. I onda imamo situaciju da ovdje imamo trojku, ta trojka se uključuje i ovdje imamo peticu, ta petica se ne uključuje i ovdje je ovaj, da kažemo, njihov presek, dakle x element od 5 do plus beskonačno. I ovo je drugo rešenje, ovo je prvo rešenje i potrebno je ta dva rešenja da im nađemo uniju. Znači, ovdje idemo, značajne tačke su četvorka i petica, ovo prvo rešenje ide od 4 do 5, petica se uključuje, a ovo rešenje ide od petice, petica se ne uključuje pa do plus beskonačno. Dakle, unija tih svih rešenja je praktično
da je x element od 4 do plus beskonačno, ne uključujući tu četvorku. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.